U današnjoj epizodi radit ćemo setvu aprilskog rasadnika. Aprilski rasadnik u ovom slučaju odnosi se na kontinent, odnosno bit će vam prikazan i kalendar za kontinent. Aprilski rasadnik je jedan od najobimnijih rasadnika i on pripada kompletan crvenoj zoni. Tu jeste problem. Crvena zona je osetljiva na minuse. Kako u aprilu imamo čestu najavu mraza, tada se ispostavi da nekih 10 gajbi stalno unosimo i iznosimo i to se zove neka baštovanska gimnastika. Zapravo, ključna rečenica ove sezone je ja ću ove sezone konačno da zavolim sebe i to podrazumeva unošenje maksimuma humanih vrednosti u program. Prošle godine vas je presada prilično namučila, ja to potpuno razumem i onda nekako niste spremni za borbu s predatorima u bašti. Ove godine, ako pratite od decembra, januara, februara, marta, maksimalno sam pojednostavila te rasadnike i sada ću to uraditi sa aprilskim rasadnikom. Zapravo, aprilski rasadnik sam svela na 3 žardinjere i 1 gajbu. Priznaćete, zaista je lako kada nam preti mraz da 3 žardinjere i 1 gajbu unesemo. Pritom, ako ste radili paradajze, paprike i patliđane u kolektivu kako je bio savet, to se svodi zaista na mali posao. Prema tome, u ovoj epizodi ću vam dati šemu kako da na jednostavan način i sa tačnim brojem sadnica za projekat od 100 kvadrata posejete aprilski rasadnik. Pre nego što krenemo sa samom setvom, želim da pogledate kalendare za kontinent. Vidjet ćete da se sa jedne strane nalazi grupa biljaka koju radimo kao rasadnik, a sa druge strane su drugi datumi, odnosno ova drugačija obojena kolona se odnosi na setvu na otvorenom polju. Zapravo, april nam je prilično dinamičan mesec, ali samo na papiru. Ako postavljate svoje projekte u zonama, vi ste završili ranoprolećnu zonu, vi ste posadili krompir i vi, gledajući ovaj datum, zaista u bašti nemate šta da radite osim da održavate baštu. Vaš naredni zadatak jeste da popunjavate ranoprolećnu zonu svojim sadnicama. Posadili ste krompir, dakle da ga nadogradite kada nikne i tek krajem aprila mi zapravo počinjemo sa kreiranjem kasno prolećne zone, sa kreiranjem i prolećno letnje zone, jer nama od 25. aprila pa kasnije od maja i nastavljamo dalje setvu i sadnju ide prolećno-letnja i ostatak kasno prolećne zone. Rad u koracima vas oslobađa, smiruje vas, imate jasne zadatke koje postavljate i onda ste prosto praktično ostvareni i kažete ja sam svoje zadatke završila. Evo konkretno ja sam svoje zadatke završila, ubacila sam puno sadnica i samo zbog snimanja još uvek sejem i sadim. Vaš jedini zadatak u prvoj dekadi aprila, ako ste ubacili sve sadnice, jeste upravo ovaj rasadnik. Ono što naravno želim da vidite jeste upravo ova šema koju sam vam pripremila. Ova šema će biti objavljena u sledećem 25. nedeljniku, a također bit će postavljena i u čitaonici na edukativnoj platformi Trag biljke gde će biti dostupna svim našim baštovanjima. Zapravo ja sam vam organizovala na jedan tačan način ovu šemu i daću vam tačan broj sadnica. Zapravo u ovom kalendaru imamo neke kulture koje ja sada neću posejati, recimo bosiljak, zato što mi je već posejano u prethodnim rasadnicima, mada sam u ovoj šemi vama izdvojila mesto za bosiljak jer ja moram da se obraćam i svima vama koji nas eventualno prvi put gledate i također neću posaditi, odnosno posejati kikiriki, ali ću vam dati savjet kako da to uradite. Dakle, trebaju vam 3 žardinjere koje ćete napuniti do vrha jednako kao što smo to punili za januarski, decembarski, februarski rasadnik. To može da bude mešavina, zemlje, malo stajnjaka i na kraju kompost. Sve to na kraju treba dobro zaliti i spremno je za setvu. Sa druge strane treba vam gajba sa 24 čaša. Znam da imam 4 više zato što je velika gajba, a ja imam veću baštu. Zapravo za mahunarke vam treba samo 24 čaše jer ćemo raditi samo prvi turnus visoke i niske boranije. Prvo ćemo se baviti setvom kukuruza i to s razlogom. Kukuruz želim da iskoristim kao pregrade u ovim žardinjerama. Zapravo umjesto da stavljam nekakve pločice ili neke daščice, ja ću posejati kukuruz i kukuruz će sprečiti da loze prelaze jedna preko druge.
Na taj način ću dobiti više sadnica kukuruza. Zapravo sada imamo dve opcije za sve vas. Ukoliko imate postavljenu baštu kao ja, radit ćete 12 sadnica kukuruza u žardinjerama. Ne treba vam više, to je prvi turnus kukuruza. Ukoliko nemate postavljenu baštu, odnosno šta to konkretno znači, radite u koracima, imate rano prolećnu zonu 6, pa plus krompir koji je posađen eventualno na travi 3, vi ćete raditi 40 sadnica kukuruza u žardinjerama. Kukuruz inače sejemo u turnusima, imamo 7 turnusa u bašti, odnosno potencijal da berete mladi kukuruz od kraja jula do kraja septembra, tada se frakciono seje i poslednja setva je 15. juna. Dakle, sada prvo radim pregrade. Vidite kako to dobro izgleda. Pored toga što ću imati odlične žive pregrade, imaću i puno sadnice. Ovo su nam te 3 žardinjere i kao što ste videli po šemi, prvom nam idu tikve. Tikve možete da sadite one koje naravno volite da jedete, ali ono što je najbolje od svega, možete recimo da otvorite tikvu koju ste kupili za jelo, da izvadite seme i direktno da ga posejete. Što se tikava tiče, imamo 10 sadnica, jer možete da radite i direktnu setvu, recimo ako vam nešto nije niklo. Samo sa sadnicama nemojte da preterujete. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Evo, ja sam obavila setvu 10 semenki i ono što mi bude nedostajalo ja ću dodati u direktnoj setvi, a preko toga će naravno na kraju ići i centimetar suve mešavine. Po ovoj šemi sledeće mi ide bamija. Stavit ću 12 semena. Bamija se i direktno seje, prema tome ovo je prvi turnus bamije, nemojte da preterujete sa sadnicama, niko neće ostati bez bamije, pa čak i da ne napravite rasadnik, ali kao što sam rekla, mi pričamo o prvom turnusu. Samo da vidimo, to je to, imam još jedan red, jel? 1, 2, 3, 4, zapravo to je to. Ja sam svoju bamiju posejala. Prošli put sam snimala po kiši, sada snimam na jakom suncu. Zapravo, život youtubera uopšte nije jednostavan. Sada smo došli do tikvica. Moram da pojasnim sortu bolonjeze koju sam preporučila u kalendaru. Ako ne možete da je nađete, možete da posejete bilo kakvu sortu. Bolonjeza je preporučena samo zato što je u pitanju prvi turnus tikvica, jer ovo jeste prvi turnus, zato ćemo sad ubaciti samo 5 semenki. Koja je funkcija prvog turnusa? Da imate mladu berbu tikvica početkom juna. Ako vam ne bude niklo sve, ako vam nedostaju sadnice za baštu, vi ćete raditi direktnu setvu tikvica. Samo nemojte da se opterećujete velikim brojem sadnica sada. Evo, kao što vidite, tikvice samo 5 komada, mogu da dobijem i 3 sadnice, odlično, to će biti prvi turnus, ostalo ću raditi u direktnoj setvi. Sada ovdje ide kukuruz. Ja sam posejala puno kukuruza, u pitanju je beli kukuruz, koji zaista može da bude nosač visoke boranije, ali sada na mestu gdje idu kukuruzi, ja ću zapravo da posejem drugu sortu, u pitanju je Oaxaca Green, jako ukusan, zeleni kukuruz, mislim meni je omiljen. Onako je debeo klip i zaista mesnat kukuruz, vrlo sladak. Evo, nema veze što sam ovako nabacala. Neko bi od vas sigurno to pedantnije radio, ali ja žurim i to je to. Po šemi sledeće idu krastavci. Samo 12 semena krastavaca. Krastavac ide u direktnoj setvi, nemojte se opterećujete velikim brojem sadnica. Zapravo imamo mnogo turnusa krastavaca po ovom programu i ovo će biti krastavac samo za jedan perma model, dakle vaš prvi turnus. Generalno ne treba da vam dođe za berbu odjednom previše krastavaca, pa onda ne znate šta sa tim da radite jer još uvijek je rano za zimnicu. Eto, stavila sam malo više. To je to, moja prva žardinjera je gotova. Sljedeće što sejemo jeste lubenica, ona nam počinje novu žardinjeru. Što se lubenica tiče, one ne idu baš u direktnoj setvi, tako da savjetujem da posejete onoliko sadnica koliko vam treba. Za prosječan projekat od 100 kvadrata treba vam 12 semena pa nekih 8 sadnica, zato što one mogu da se sade u paru. Uglavnom u vašim projektima dinje i lubenice nalaze se na istom permamodelu, pa iz tog razloga vam ne treba više sadnica. A ja ću posejati više semena, zato što ja imam veći projekat 102 permamodela i lubenice sadim na 3 permamodela i posejaću
3 sorti. Nemojte da vas buni što ću u ovoj pregradi gde je bosiljak, jer bosiljak sam već posijala, ubaciti i lubenice. Što se sorti tiče, bilo koja sorta možete dođe u obzir i savjetujem da obratite pažnju na Sugar Baby. Snimljen je kratki video na tu temu. U pitanju je lubenica koja uspeva i na planinama, kratke vegetacije, zaista obilno rodi. To su male, slatke lubenice koje zaista ne zahtevaju neku posebnu pažnju. Sledeće što sejemo jesu dinje. Nemojte više od 10 semenki jer dinja itekako može u direktnoj setvi da se uzgoji, pa nema nikakve potrebe da se opterećujete sa velikim brojem sadnica. Dakle, neka ovo bude prvi turnus dinje u bašti. Možete bilo koju dinju, ona koja vam se dopala za jelo i čije ste seme sačuvali. Dakle, samo 10 semena jer ide u direktnoj setvi. Sledeće što sam posejala jesu lufe, samo 10 semenki jer ide u direktnoj setvi, i lagenarije, samo 10 semenki ide u direktnoj setvi. Naravno, to vam nije obavezan deo programa, generalno u programu ne postoji ništa što je obavezno, već ukoliko želite da ih uzgojite, sada je vrijeme da posejete prvi turnus lufe i lagenarije. Inače, lufe su meni omiljene tikvice, ne uzgajam ih zbog sunđera, već zbog jela. Ako niste probali mlade lufe, lufe imaju onako najbliži ukus vrganja. I setva sideratnog cveća je završena. Što se tiče projekta od 100 kvadrata, sada ću vam reći koliko vam sadnica treba i koliko bi semena trebalo da ubacite. Vama ne treba više od 10 sadnica suncokreta, dakle 12 semena. Kada je u pitanju cinija, 12. Kada je u pitanju dalija, 10, neven 20, kadifica 20, amaranti 12 do 20 i dragoljub 10. Sva ova posejana semena sada je potrebno prekriti sa centimetar suve mešavine. Što se kikirikija tiče, ja ga sad neću raditi, vrlo se jednostavno uzgajaju sadnice. Možete jednu posudu ili jednu žardinjeru da iskoristite samo za kikiriki, jer vam 12 sadnica ide u jedan red, pa sad isplanirate koliko kikirikija ćete saditi u bašti. Vrlo se jednostavno neguje, samo ubacite to sveže zrno kikirikija u žardinjeru na dubinu od 2 cm, jednako kao recimo pasulji. U principu je isti uzgoj. Ide pojedinačno jedna sadnica u jedno gnezdo. I ono što je najvažnije, odnosno i najčešće pitanja na platformi, kako da se kombinuje u bašti, pa jednako ga kombinujete kao krompir, pri čemu on jako duge vegetacije i zapravo ćete ga izvaditi tamo negde krajem oktobra iz bašte. Sada se bavim važnom temom, u pitanju su boranije, strašno vas to zbunjuje. Najčešće je i greška kada u gajbama posejete kompletnu boraniju koja vam treba za projekat ili kompletnu boraniju koja vam treba za sezonu, to je zaista nepotrebno mučenje. Zapravo u kalendaru je prvi turnus boranije. Taj prvi turnus treba prvi da vas hrani. Oni će dospeti za berbu tamo negde već sredinom juna. To je cilj kada posejete niske boranije u čaše. Visoka boranija nešto malo kasnije, ali zapravo to će biti vaš prvi turnus u bašti. Prema tome mi sada sejemo samo 12 čaša niske boranije i 12 čaša visoke boranije. Znam da imate preporučene sorte. One su preporučene samo zato što imaju nešto kraću vegetaciju ili bolje podnose, recimo jerusalimska puterica bolje podnosi visoke temperature od čudovenecije koja može da se kupi, ali mi ne znamo kakva će biti sezona. Ako bude kišna sezona, potpuno je svejedno koju ste boraniju posejali. Uglavnom, vama je potrebno da posejete samo 12 čaša visoke boranije, 12 čaša niske boranije i to će biti onaj prvi turnus, jednako kao prvi turnus tikvica koji će da vas hrani. Sad zamislite tamo negde u junu. Vadite svoj mladi krompir, berete prve mlade boranije, berete prve mlade tikvice i već počinje mrkvica, mladi luk. Vi imate obrok i to fantastičan obrok. To je cilj ovog programa. Evo sada možete da vidite zašto sam ubacila jedan red čaša više, odnosno imam 12 čaša visoke, 12 čaša niske boranije, pri čemu nisam postavila obeleživače, nisam pisala po čašama, već će mi upravo ova čaša sa krastavcima, odnosno ovaj red čaša, biti marker. Kako ću znati koja je visoka, koja je niska sorta? Evo stavila sam papir, ubacila sam pored visoke sorte, dakle obeležila sam šta je visoka sorta, a krastavci će ih razdvojiti. Sada je potrebno ugurati ova semena unutra, 1,5 cm do 2 cm dubine i vi ste sa setvom prvog turnusa boranija završili.
Što se nege rasadnika tiče, vama je sve jasno, u pitanju je crvena zona, ne sme da bude izložena minusima, potrebno je samo da zalivate vodom, dohrana počinje onda kada dobiju treći list, ali 10. april je s razlogom taj datum za setvu ovog rasadnika, zato što ovaj rasadnik ne sme da preraste, naročito ne tikvenjače. Tikvenjače kad vam prerastu, one se zaista sporo primaju, mada i tu postoji način, zato što sve njih stavljamo u zonu pinciranja jer se pinciraju, znači postoji način da se reši taj problem, ali ništa od toga se neće lako primiti ako vam preraste. Prema tome nemojte da žurite sa ovim rasadnikom. Ovaj rasadnik treba da se uradi datumski 10. aprila, zato je taj datum i postavljen, jer već vidim da su neki baštovani posejali krastavce i eto pitam se šta ćete sada da radite s tim krastavcima, jer oni mogu tek tamo negde početkom maja, pitanje je i tada da idu u baštu. To je sve što se mene tiče u ovoj epizodi. O ovome sam pisala u Nedeljniku 25. Kada gledate ovu epizodu, vi ste već dobili nedeljnik. Ako ga niste pročitali, proverite vaše e-mail sandučiće i pronađite nedeljnik. Imate sve ovo šematizovano prikazano, pa sačuvajte sebi, možda je preglednije i jasnije. Nedeljnik je potpuno besplatan, a dolazi jednom nedeljno na vašu e-mail adresu. Ako se niste prijavili, to ćete moći putem linka koji je okačen ispod ove epizode. Do naredne epizode vas pozdravljam.